radnici koji se planiraju na vašim prostorima će biti možda 5 ili 7 ili 10 godina. Nešto treba i posle toga da se dešava. E, u tom smislu postavio bih dva pitanja. Jedno je kako vi obaveštavate vašu zajednicu o razvoju ovih projekata i šta se planira, na koje načine i na osnovu kojih informacija. A drugo pitanje bi bilo za sve rudarske firme, pa izvođačke, kao što smo mi, što se kaže projektantski izvođač, uvijek je dobro ako postoje neki planovi, ako možete, ako imate svoje planove, kako bi to moglo da se pomogne ili da se iskoristi taj rudarski projekat, da imate neki održivi razvoj izvan samog rudarskog dela, jer svi mi imamo priču koja je istinita, da će biti više poslova, da će servisi, usluge, snabdevanje biti intenzivnije i tako više, ali to nije dovoljno. Što kaže, ne samo kad se završi rudarski projekat, nego i tokom samog projekta. E sad ja pretpostavljam da imate neke planove, moje pitanje je više u smislu da li ste te planove nekako preneli tim rudarskim firmama i onima koji su zainteresovani i na koje načine i da li je to uključeno u projekte. Hvala Branislave puno. Ljubiša, izvolite, vidim, javili ste. Zato što mi pripremamo uporedo sa ovim projektom otvaranja, odnosno daljeg razvoja projekta na Crnom vrhu, mi pripremamo jedan projekat gdje bismo uložili sredstva i obratili smo se kompaniji koja radi istraživanja, koja je zaokružila istraživanja i koja sada treba da sagledamo sve potencijale ležišta i ekonomske i zaštite životne sredine, obratili smo se da već se sada uključuju taj projekat. Znači, to mi smo ga simbolično nazvali Kladenac. Projekat se odnosi na turizam. Nešto sam rekao, ali možda više uopšteno ovde. Radi se o sasvim konkretnom projektu koji radimo sa eminentnim arhitektama i urbanistima. Neki su odavde, neki nisu, znači ali su stvarno eminentni. Želimo da nešto specijalno napravimo. To naravno uvijek zahteva i više finansijskih sredstava, ali smo sigurni da ćemo to obezbediti. Tako da u tom pravcu treba ići svakako, i to je ono iskustvo starih Grka, koje bi, ako bismo primijenili, ja mislim da bi Srbija procvjetala. Ja se slažem da je to odlično pitanje, jer svakako lokalno stanovništvo mora biti obaveštavano o svemu, o namerama, kako dobrim, tako i ono što malo pre rekao loše. Znači, u SWOT analizu imamo u onom kvadratu imamo i odelak, odnosno kocku sa pretnjama, pogotovo bi ja tu njih obaveštavao da oni eventualno znaju kako ne bi glasine neke dolazile do izdržaja. Znači, bolje da se ljudi na pravi način najoptimalnije, najiskrenije obaveste šta eventualno može da bude. Eventualno tu, kažem ti, kod nekih ekoloških, mi smo imali neku, na flotaciji se izlila bila brana prema ovamo, pa je to često se dolazi do izlivanja. Mi jako puno i trudimo se da to što su, opet da kažem, loši stakeholderi, da njih maksimalno smanjujemo, jer tu eventualno su primedbe upravo iz te oblasti vezano za zagađenje životne sredine i eventualno povređivanje ili, ne daj Bože, nesrećne slučajeve. Tako da sa narodom treba pričati, treba ih obaveštavati, da li putem medija ili direktno, ili putem posela igranki, ali u svakom slučaju taj kontakt mora da bude obostran i svakodnevan. Hvala lepo. Prvo, ja mogu da kažem hvala što smo sinoć bili u engleskoj ambasadi. Mnogo mi je krivo što nismo bili kod vas. Mnogo mi je krivo što prvo ste dama, a ja dame obožavam. Znači, prosto sam upoznao više ljudi, među njima i našeg sadašnjeg govornika koji nam je postavio pitanje, pa tu Simić, pa puno, znači, čovjek je bogat koliko ima prijatelja, ne koliko ima para. Znači, onaj sinoćni sastanak u ambasadi, sigurno sam ispustio ono pleksino što nisam bio, nisam mogao da stignem, nam daje za pravo da ima što više ovakvih susreta. Ali lepo pitanje. Evo, mi smo do sad, kad nam dođu investitori, kad dođu ljudi da žele nešto da rade, nekako ih teramo da, što kažemo mi pri nas, da im tekne, znači da im padne na pamet šta će da nam pomognu i da nam poklone.
Ali lepo ste rekli, sad ću presavijem tabak pa ću trašim. Ali ne da uslovim, već ću da trašim. Do sad je bilo, eto, da uradimo zajednički projekat prema rudniku gore Karamanica, put je dugačak 43 km, od toga smo poradili više od pola, da nam da oni odrade projekat kako bi mi mogli zajedno sa državom Srbijom i nadležnim ministarstvom, što smo već dogovorili određene kilometre da se asfaltira, da to poradi. Bilo je u domenu, ajde da pomognemo folklorni festival, ajde da pomognemo tu donatorsku jedan tako kružić i tako dalje za siromašnu decu, ali pada mi na pamet da bi bilo dobro da za određene projekte tačno uđemo zajednički kao partneri. Evo šta sam ja zadnje molio da nam pomogne Met Gold. Mi u toku zime, Boga mi kod nas mogu da budu surove zime i da obavezno padne ne metar, 2-3 metra snega. Preko 1200 km nekad organizisanih puteva. Doktor može da ode na jednu stranu s džip do negde pa peške. Na drugu stranu ode drugi doktor, samo da napomenem da smo mi možda od jedna od retkih opština koji na biro nema ni jednog doktora ni medicinsku sestru. Sve što nije moglo preko države da se zaposli, mi smo ih zaposlili. Napravili smo projekat preko Centra za socijalni rad, za socijalno nezbrinuta i ugrožena lica, tako da nam svi rade, tako uvek imamo dežurne ekipe. Ode sa sankama koje nam je poklonio dotični gospodin Stanko Popović iz Šapca. A ja sam zamolio, imamo džipa, a ima samo u Kanadi one gusenice što se meću na točkove. Ajte, vaša ekscelencijo, pomognite našem Bosiradu. Ako možete... Ma mi će si i platimo ako nam vi ne poklonite. Ali prosto nema gde, u Evropi toga nema. Znači, evo, i zapisali ste, pa ja vam sedim. Za vaše napravimo ne igranku, doživljaj u centru kulture velikih razmera. Svako ko u Bosirodu ili kod kolegu u našim opštinama ostavi jednu ciglu ubetoniranu u našoj opštini ili u njihovoj, verujte mi, napravi jedan veliki korak napretku ne samo opštine, nego naše države Srbije koju volimo. Hvala. Hvala na pitanju. A što se tiče obaveštavanja ljudi, naravno za ove istraživačke radove se trudimo da ih obavestimo baš preko mesnih zajednica, raznih zborova i tako dalje. I manje više nekada su ovi konkretni poslovi u pitanju. Ljudi i traže da dođemo na zborove, da im se obratimo i mi sami, da objasnimo o čemu se radi. Tu ja pričam sad iz iskustva kada su neke druge stvari u pitanju. Pošto mi pravimo fabriku otpadnih voda sad, pa pre toga neka druga fabrika, i onda kad se čuje da se nešto radi, konkretno da se radi, ne pričamo o istraživačkim poslovima, zahtevaju oni da se dođe i da se ispriča šta i kako je, mada i verovatno putem lokalnih medija i prate dešavanja koje jesu. To je od strane nas. Moram da se složim sa vama da su ovi skupovi mnogo dobri, vi ste to malo prepomenuli, upravo iz razloga da malo i razmenimo iskustva, jer retko kad se sretnemo, mi jesmo kolege, imamo često situaciju da sedimo zajedno, ali na različite teme, a nemamo baš često priliku da pričamo o tome kako ko sa svojim narodom razgovara, ako tako mogu da kažem, i kako, na koji način dolazi do nekih rešenja, tako da se slažem da je ovaj skup zaista dobar. A drugo pitanje, upravo u momentu sada dok se radi istraživački radovi u Raški, konkretno malo pre sam im pomenuo u onom svom prvom izlaganju, firma Tetjan je sama po sebi preko mesne zajednice krenula da se raspituje šta je to što je potrebno za lokalno stanovništvo na baš teritoriji gde radi istraživanja. I oni samo inicijativno sada dok su tu gde jesu rade i pomažu lokalnom stanovništvu na neki način koji je prijemčiv tom stanovništvu, ono što njima se tada u tom momentu čini da treba. Ne mogu da kažem, malo mi ružno zvuči, da kupuju stanovništvo na taj način, ali jednostavno pokazuje neki društveni odgovoran rad i pristup svemu tome da kada se upoznaju sa tim ljudima, da na taj način stiču poverenje od strane tih konkretno građana da žele dobro toj zajednici. Konkretno oni su radili i, kao i prethodna firma Balkan Gold, malo pre sam također sve to pominjao, i organizaciju letnjih turnira, i revitalizaciju nekih putnih pravaca. Sad se najavljuje za izgradnju tog, baš to je mesna zajednica Rudnice u kojoj se radi
upravo istraživanja, najavili su rekonstrukciju vodovoda. Mi kao lokalna samouprava smo tu da im pomognemo koliko možemo u tom smislu i izdavanja dozvola i podrške mesnih zajednica i tako dalje, tako dalje, za sada, dok je ovakva situacija kakva jeste. E sad, ne želeći da vam oduzimam mnogo vremena, s obzirom da ste rekli, moram da pomenem da mi smo ranije imali iskustva i problema zapravo od strane stanovnika i imamo i dalje. Pre par dana je zakazana neka javna sednica Skupštine kada su u pitanju mini hidrocentrale na teritoriji opštine Raška, konkretno Jošanička banja i Rudnica. Pre nekih mesec dana upravo su ljudi koji rade hidrocentrale, a malo pre neko pomenuo fondove, da, vi ste pomenuli fondove, ujedinili su i napravili su jedan fond za razvoj konkretno Jošaničke banje u kome su oni odvojili svoja sredstva i u saradnji sa lokalnom samoupravom idu u projektovanje, izgradnju i tako dalje, onih stvari koje im baš banjci, ljudi koji žive na teritoriji Jošaničke banje, tražili smatraju kao najvećim prioritetima. Tako da mislim da kada je konkretno naš slučaj u pitanju, za sada se lepo snalazimo kao što smo se i snalazili sa prethodnim ljudima u smislu da puštamo mesne zajednice na kojima se radi istraživanje da same opredeljuju svoje prioritete, a naravno kada krenu ozbiljniji poslovi, pričam sad i o otvaranju rudnika i o svemu ostalom, lokalne samouprave su spremne i da sarađuju na nekim većim projektima. Hvala. Aleksandre. Prvo pitanje, 115 godina rudarenja u Boru, veliki rudnik, kompleksna pitanja, kompleksne teme i traži kompleksne odgovore. Javnost mora biti upoznata i mora da zna šta se dešava. RTB Bor, dosadašnji vlasnik Republika Srbije, država, je to na jedan zaista veoma društveno odgovorni način radio i dan danas radi, informiše i obaveštava javnost o svom radu, aktivnostima i o svemu onome što se dešava unutar samog rudnika. I to je dobro. I to dobro funkcioniše. Naravno, uloga lokalne samouprave jeste tu bila i još uvek i bit će u narednom periodu da se uključi u onim konfliktnim situacijama, nažalost, kojih uvek ima kada je u pitanju rudarstvo i kada je u pitanju odnos lokalne samouprave, odnosno građana sa rudnikom. Koliko god mi verovali, koliko god ja zagovarao ideju da je rudarstvo jedna zelena grana privrede sa elementima i efektima finansijskog razvoja i prosperiteta brzog društva, uvek moramo reći da otvaranje rudnika eksploatacijnih polja predstavlja jedan ozbiljan problem, jedan ozbiljan izazov za sve nas na lokalnom nivou. Kako to funkcioniše, takođe Čukaru Peki veliko eksploatacijno polje, pošto su u pitanju velike investicije, opet mnogo izazova, to funkcioniše na nivou lokalna samouprava, sama kompanija koja vrši istražne radove i mesne zajednice. Nažalost, tu ne postoji nešto definisano kao što je bilo definisano i kao što je definisano u odnosu RTB-a Bor i građana. To neko opšte informisanje ili svakodnevno informisanje. Međutim, ono što je dobro i što se pokazalo u nekom dijalogu u opštem našem, sve ukupno, znači sve tri strane, pomerili se standardi i to se pomera na bolje. I definitivno, kad je u pitanju društvena odgovornost, ne treba da pričam i da pominjem koliko je RTB Bor bio i koliko još uvek društveno odgovorna kompanija u samom gradu. Malo pre neko reče o sagovornika, mislim da je gospodin Vulović pomenuo, gradilo se iz RTB Bora svašta po zemlji Srbiji i svašta po Boru i dan danas to tako funkcioniše. I to pokazuje odgovornost i pravi način odnosa prema gradu. Isto ne mogu a da ne pomenem i kompanija koja danas radi istražne radove za Nevsun Rakita ima odnos prema nama kao gradu jedan otvoren partnerski, ne zbog toga da bi kupovali pozicije, nego da bi zaista se pokazali kao dobri partneri u svemu onome što se radi, što se dešava na našim teritorijama. Mislim da to pre svega jedna kultura rudarenja u Boru, koja postoji
koliko postoji 115 godina kultura i shvatanje stanovništva kada je u pitanju rudnik i rudarenje i samo nekako uvođenje u te principe investitora, da li RTB-a ili investitora kada su u pitanju sada Rakita Exploration i zajednička saradnja, omogućavaju nam da obaveštavamo građani i da na taj način servisiramo sve ono što se dešava. Hvala vam. Želeli ste se osvrnete na prvo pitanje? Nisam odgovorio na prvo pitanje. Složit će se sve moje kolege. Samo međunarod dole. Samo s njima na svakom koraku. Ako se nešto gradi, ja sam tamo. Ako se asfaltira, ja sam tamo. Ako treba kolo da se igra, ja sam tamo. I najlakše je kad se trupa da se dogovori. Hvala. Evo Jagoda, izvoli. Samo ću još jedan minut da vam oduzmem. Prvo da se zahvalim našim divnim panelistima i moderatoru, da mi svi ostali panelisti ne zameraju, mislim da je ove godine na konferenciji bio najinteresantniji panel. Prvo, jedno veliko osveženje, zato što jesmo uvrstili ovaj panel sa gradonačelnikom i predsednicima opština i treba da se čuju, kao što je gospodin Branislav Grbović lepo rekao, da se čuju ovo iskustvo, da vidimo benefite za lokalne zajednice, samouprave, prosto pričamo ovde o rudarstvu, geologiji, ali da vidimo kako to na lokalnom nivou sprovedeno i koje su privilegije, benefiti, pa čak i manjkavosti, ako ih bude bilo. I da znate, svake godine planiramo da vas zovemo u goste. I, znači, svake naredne godine da čujemo eto, šta je to novo i bolje u odnosu na prethodnu godinu. Da znate unapred da ste kaparisani sledeći novembar. Još hoću posebno se zahvalim gospodinu Milikiću koji je u 12 sati već trebalo da bude u drugom gradu, što je ostao do kraja. Najlepše hvala. I doktoru Arsiću kojem je danas inače Sveti Kuzman i Damjan lekarska slava. Znači on odavde ide pravo u Medveđu. Hvala vam što ste odvojili vreme za nas i bili ovde evo do kraja panela i svim mojim predivnim ostalim panelistima, učesnicima, predsednicima opštine i zameniku predsednika opštine. Hvala još jednom puno. Vas pozivam sad na kafe pauzu, negde 20-ak minuta, da bismo se vratili nazad u salu i imamo naredno moderiranje od profesora Vladimira Simića. Hvala puno. Hvala.